Ovo je više za bradu, pa a duga ti je kosa, pa stalno se napuni kosi unutra. Pa valjda mu ovaj drugi dio treba stanje, jel? Dobro, ali prvo mora skinut ono. Postepeno, jel? Koliko imaš kose, majko mu? Pa daj. Kopornić ono, znaš? Najbolje sve kad se baterija ispravila, onda mora sat vremena tako čeka da se napuni. Najbolje je bilo kad bi punjač zaboravio. U Njemačku. A baš je fora za Viško. S ovakvom frizurom da. Znaš ona fanca frizura, sa reklama? Da. Puhni mu uho, joj. Jeba, bilo ti je nešto. Davor je prije mene vidio, sorry. Jebe, šišaš ga ko ovcu, majke. Daj, dođu, šoni me. Me. Imaš krivu